Ovaj video omogućuje vam Medadria. Ja sam Tamara i ja sam muško. Ne, žensko. Kako sam Tamara, moram biti... Da, zašto ne bi bio Tamara i muško? Uglavnom, ja sam žensko i hoću biti keramičarka. I odlučila sam to. Idem zvati jer frajer traži na oglasu keramičarku. Ej, bok. Tamara pri telefonu, za keramičara zovem. Aha, recite. Evo ovako, dugo godina sam radila kod mnogih ljudi, pa sam tako postavljala razne pločice. Lakše, veće, tvrđe i mekše. I sad sam se odlučila da bi radila za nekoga jer sam propala. Dobro. Vi ste nekako taj kojeg sam odabrala da bi za njega radila. Ste vi muško ili žensko? Žensko. Aha, žensko. Dobro. Ali mi smo popunili smo taj dio. Ma znam da, ali ja bi isto radila ako treba na početku i besplatno. Bitan mi je staž. Nema, trenutno smo popunjeni pa kad se to... Ali ja bi ona... barem nadgledala i učila pogledom. Nema ništa toga, hvala, dženja. Bok.